Tomašica, dobro jutro i dobro mi došli. Gospodin Goran Kostić, tekstopisac, dobro jutro i vama i dobro mi došli. Dobro jutro, Andreja, tebi i svim gledalcima Happy televizije. Mnogo sam srećna i ponosna što imam prilike da razgovaram sa vama, Gorane, i sa uvek sjajnim izvođačima. Evo, gospođo Šuša, vi ste uvek na relaciji Zadar, Beograd, Australija. Šta se trenutno dešava? Tu smo svakako da malo govorimo o vašoj novoj pesmi, ali evo, kakva je situacija desna? Još jednom koristim priliku, Andreja, da pozdravim vas sve u studiju. Dobro jutro, predivni grade Beograde, dobro jutro Srbijo, dobro jutro svima na Balkanu koji nas prate, a dobro večer svima vama u Australiji koji sad sjedite pored malih ekrana i gledate Happy televiziju. Upravo tako, u Australiji nas posebno prate, jel' tako? Posebno sad u ovo doba ide sve uživo, da. Divno, divno. Kakva je situacija, kakva je publika? U Australiji posebno ćemo govoriti i o Srbiji, i o vašem rodnom Zadru i koliko je lepo pevati pre svega u svojoj domovini, ali negde vi ste vrlo često u Australiji. Kakva je publika tamo, kakva je atmosfera, kakvi su nastupi, koliko ste zadovoljni životom tamo? Pa mogu reći jesam zadovoljna životom. Ja radim inače dva posla koja volim. Tamo su dešavanja vikendom. Uvek dešavanja ima. Ima nas koji održavamo tu našu muzičku tradiciju i u Melbourneu, i u Sidneju, i u svim gradovima Australije. Tako da dešavanja uvek ima i ja sam neko ko je uvek tu. Niko, jel radite 7 dana u nedelji, jel ste aktivni, imate li vremena malo da odmorite, da predahnete? Evo sad ste rekli dva posla i sigurno i taj...